smo mentori, lopovi, ovaj da je kocer, kukoličar, ja da sam isto, ne znam šta, lopov, ovaj idio. Soba je gej. Ti peder. Razume? I mi smo da ja kao išli smo na mene, ću poznati ovo, ono. Pa čekaj, ja lažem nešto. Ovaj zbog jaja došlo da hoće da se ubije nekog, ovi kao, ne može utrti ganju, gladni su kao oni čavan. Pušta mu da tu, gde ne treba, gde treba, čutko pizda. Malo ga zapiša mama, malo ga zapiša devojka. I on čuti kao pizda. I onda dođe i pušta kao muda na meni. Ko, Anđela? Ne na meni, nego ovako generalno. Anđela? Da. Šta je bilo? Žena ova uzela da peče palačinke. I žena oplala tigan, stavila sve u meso. Jelena? Ova, da. I oni pitaju, sad oni luk hoće da prže i da peku jaja, kaže, mogu oni. I ona žena onako preko kurza kaže, dobro, ajde, mada ni to nije u redu. Imate drugi tigan i ovaj vok. Razumeš, oni ne znaju šta je vok, i ti se ne znaju šta je vok, užas. Uzmete ja taj, kaže oni, tu se kaže, neste lepo. I, iako, i Bora kao, mogu ja jaje? I su žena, kaže, ne može. I ovaj kao, prvo. I baca ono jaje, kao. Prvo ovako, spremio sam sebi da pravim palačinke.